U mobilnom imam zapisano, tako. Imam i ovaj pištolj, Gorane. Okej, to je apsolutno ilegalno. Pogledaj samo ove patetične ljude. Sa svojim životima, facama i disanjem. Tako bih izbacio bulju kroz ovaj prozor i isrio se po njima. Momci, van je sutra, hajmo skupiti. Ponovo počela da pijem, a kad sam to prestala, nisam ponovo počela da pijem, ja pijuckam. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Da otvorim sve prozore. Rakatakta, rakatakata, priđi mi polako, zagrli me jako. Rakatakta, znaj da ne može me imati me svako. Ljudi, treba liječnika, ozlijedila se. Tebe, Pedro Mali, vidio sam te kod veterinara. Polomit ću te. Farbam ja i kosu i šminkam se i oblačim se i sve. Veliku volju imam za život. Ja? Htjela bi da se udam, ali me neće niko. Šta bi mu rekla? Rekla bi mu i gade, i glibo, glibavi, i ološu, mrš, džubre, jedno, i ugažena mulvojna razmeljana, mrš! Pa ne bi ja to, znaš, mogu mi glupata vaša muzika. Šta je to? Nešto dudu, tik, tik, i kurac. Hoćeš na veliki tanjir da mi doneseš 2 parčeta praseta malo prošarana, 3 kisela krastavca i 2 parčeta leba. Mnogo sam ogladnala, ceo dan sam ležala.